Ćao, dragi ljudi. Kao što znate, već duže vreme se bavim pomaganjem EU državljana koji su došli do ideje da se sele za Švedsku. Međutim, dosta vas koji prate ovaj profil i ovu priču je još uvek sa non-EU pasošem. I prosto dobila sam gomilu pitanja kroz neko prošlo vreme o tome na koji način i šta je najbolje da ljudi bez EU pasoša rade i koji su to negde najbrži načini dolaska do Švedske. I pošto ja nisam bila kompetentna, našla sam osobu koja će vam sigurno znati reći više o tome, zato što zaista smatram da samo iz ličnog iskustva imamo prava da dajemo nekome savete. Tako da zaista verujem da će vam ovaj naš kratak razgovor služiti kako bi se dobili neku ideju odakle prosto krenuti i koje su to neke najbitnije stvari u tom procesu. Tako da želim da vam predstavim Stašu koja je danas sa mnom. Ona će vam reći više reči o sebi. Tako da, Staša, prvo hvala ti što si prihvatila ovaj poziv. Ja sam bila zaista neko ko se toliko obradovao tvojim vestima kada sam mi rekla da si uspela da se preseliš, da je sve prošlo super. I prosto evo, mislim, za ljude koji nas prate, samo da kažemo da se mi ne znamo lično, negde smo se na mrežama i skontale. Tako da bih ja želela i meni, a i ljudima koji će ovo gledati da kažeš nešto više o sebi, odakle si i prosto eto neki uvod. Pa pozdrav dragi ljudi i ja bih htjela da se zahvalim Samanti, ona je bila moj negde zvezda vodilja u svemu ovome, podrška i pomoć između ostalih. Ja sam iz Novog Sada, trenutno se nalazim u Švedskoj, imam srpski pasoš, po zanimanju sam negovateljica, radila sam u specijalnoj školi u Novom Sadu sa decom sa posebnim potrebama. Negde radim ovde sada, radim. Juče sam počela, juče mi je bio prvi dan. U ponedeljak sam se preselila, u petak sam počela da radim, danas je eto subota, tako da idem dalje, dobila sam ugovor za stalno. I negde je posao sličan mojoj struci koju sam radila u Novom Sadu, to je hand chance, u stvari neka podrška i pomoć u kući. Super. E sada, da. Kako je uopšte došlo do te ideje i zašto Švedska? Kada ti se rodila ta ideja u glavi? Pošto koliko sam te pratila, videla sam da si baš imala Švedsku kao cilj i ni na što drugo nisi pristajala. Da, ja sam dugo želela da odem iz Srbije, sada to je, valjda treba da se poklope neke kockice. Pokušavala sam u Nemačku, učila sam jezik, priprema je bila, nešto nije išlo. Igrom slučaja sam završila u Švajcarskoj, radila sam na crno godinu dana, jako mi se dopalo tamo, ba nešto je poput Švedske, sad mogu da paralelu vučem. Želela sam da ostanem tamo, međutim nisam uspela tamo, oni su jako zatvoreni, sve je išlo teže i pošto sam pokušala, vratila sam se u Srbiju, vratila sam se na posao i odustala. Tu je bio moj kraj, međutim godinu dana nekako i dalje nisam bila zadovoljna sa tom odlukom da ja odustanem, a želim da promenim sredinu. Sredina me negde najviše gušila u svemu tome. Počela sam da razmišljam o dalje nekom preseljenju. Moj brat ima kuma koji ovde živi, moj poznanik, da kažem, nismo se nešto posebno družili. I znala sam ja to već i dugo godina on ovde, ali nisam se usudila ništa da ga pitam, da, zato što je meni Švedska bila jako daleko, meni Švedska bila jako hladna, ne znajući da to ništa od toga nije, sad mogu da tvrdim da od toga ništa nije. Usudila sam se da ga pitam da li postoji neka mogućnost i kako. I taj moj poziv je bio toliko otvoren da vidim kako razmišlja. On je želeo da mene dovede, poznavajući i mene i mog brata i moj život, u startu rekao i pogurao me, ajde, ajde, ajde. I onda rekao šta on može, a šta ja mogu. Odmah je rekao da će proces biti dug, da će me koštati, ali da se isplati. Ako sam spremna na to, da se malo žrtvujem zarad nekog boljeg života u budućnosti, da mu javim.
dvoumila sam se, jer ja sam neko ko ne rizikuje baš nešto puno, volim temeljno da se posvetim i najteže u celom ovom procesu koji je trajao 2 godine, tačno 2 godine, meni je najteže bilo da ja odlučim, da tada prelomim da li ja to želim ili ne. Samo mi je to bilo bitno. Znam kada se posvetim bilo čemu da ću ja to gurati do kraja da vidim da dam sve od sebe, pa sad kakav god ishod bude bio. I tako sam to prelomila i mi smo do duše imali viziju, nismo znali tada samo informacije koje je on imao u Švedskoj, on je do duše iz Mađarske došao, da ja dođem u Švedsku preko Mađarske. I onda smo pokušavali da sredimo te papire i mi smo to i uradili. Znači ja trenutno imam čak i mađarsku radnu i boravišnu na 2 godine, ali Šveđani jednostavno to nisu prihvatili, to je bilo negde naš pokušaj, ali neostvaren zato što su mi rekli jednostavno super, idi radi i živi u Mađarskoj, za nas važe nešto drugo, moraš imati našu radnu i boravišnu. Nije bilo uzaludno, jer sam ja iskoristila tu mađarsku radnu i boravišnu da dođem u Švedsku, jer Švedska bila zatvorena zemlja za sve ovo vreme korone, tako da sam zbog toga uspela i na kraju radila sam tu mađarsku vozačku dozvolu koja je vrlo bitna sad u ovom momentu meni i za dalje. Tako da, eto, bila je Švedska iz razloga što sam imala neko ko će to da meni pomogne, evo i sad i dan danas sam kod njih od pomoći i sve vreme, ali puno toga je bila nepoznanica za nas, pogotovo što on nema iskustva sa srpskim državljanima. Da, spomenula se tu nekoliko bitnih stvari koje želim da se dotaknem. A to je da ljudi misle da uglavnom ako u nekoj EU zemlji imaju radnu i boravišnu dozvolu, da je to automatski ulazak u Švedsku, međutim nije. I to je također, mislim, jedan od razloga zašto ja odbijem rad sa non-EU ljudima, zato što sam i sama svesna nekih 5-6 izuzetno jakih razloga zašto poslodavci odbijaju non-EU ljude i da ja prosto tim ljudima ne mogu biti od pomoći jer ne zavisi od mene, niti od njih. Ali također ono što si rekla je da je ceo neki proces trajao oko 2 godine i većina ljudi bi rekla oko 2 godine, to mi je puno, ali u odnosu na šta puno? U odnosu na to da ti ostatak života provedeš u jednoj od najuređenijih zemalja na svetu, da li je onda puno? I da. Također poznam još jednu devojku sa kojom hoću isto ovako jednu mini emisiju da napravim, koja je također skoro 3 godine svakodnevno aplicirala na poslove i sad je dobila pre nekoliko meseci. I onda neko kaže, a jeste, kao 3 godine ću da šaljem svaki dan CV. Ljudi nisu spremni na to. Da. Šta misliš da je kod tebe bio taj, pored te upornosti, šta je to... Koju si ti cenu bila spremna da platiš da bi ostvarila taj neki cilj? I prosto šta si ti, na koji način si razmišljala kada si donela odluku, ok, to je to što želim i sada sam spremna da idem po to? Pa ja dok nisam došla ovde nisam znala kako je uopšte Švedska. Meni je samo priča od mog prijatelja ulivala nadu za neki bolji život i tu neku sigurnost i stabilnost. Premda njegova žena koja je došla iz Mađarske i dan danas nije zadovoljna sa tim, jer je takav koncept života su napravili da nije zadovoljna. Moj prvi dolazak u Švedsku je bio, ali bukvalno doslovce sam se ja zaljubila u tu zemlju. Ono što ja vidim, ono što ja želim u svom životu, da kažem, zadovoljam se osnovnim stvarima, to je čista voda, vazduh i priroda. Ne, možda deluje smiješno, ali meni to zaista puno znači. Da ne govorim o sistemu koji još nisam, da kažem, ni ispipala onako u pravom smislu reči. Tako da moj dolazak iz aviona sam ja već videla ta jezera koja su me opčinila, voda koja je svuda oko vas je neka voda koja jednostavno deluje umirujuće. Po dolasku na aerodrom sam od prvog momenta sam se osjećala kao kući da sam došla, jer ja sam ipak učila jezik u Srbiji. Ja sam se na sve ovo pripremala. To je ono što sam jedino mogla da uradim dok smo čekali tu i tamo. Ja sam sve vreme učila jezik posvećeno. Znači, upisala sam kurs u školu jezika 3 puta nedeljno, učila svakodnevno jezik, posvetila se tome i išlo mi je, pošto sam prethodno nešto znala nemačkog. Tako da je, ja sam prosto videla sebe ovde. Od prvog momenta sam videla. Bila sam u najlepšem dobu, znači u toku leta kada
sam osetila tu slobodu da mogu da radim šta hoću, da je ceo dan dan, da mi je jezero gde god se okrene mogu da se kupam, što ja meni puno znači, možda nekom ne. Znači, što vozim bicikl kako hoću i gde god hoću, da šetam, eto, to je nešto što sam ja sebe videla ovde kao u svojoj kući. Znači, da uživam, da sam opuštena, pritom nimalo stresa nema. Na sve se prosto čovek u danu prihvati jer mu odgovara. Tako da to je meni Švedska bila prosto ljubav na prvi pogled. I onda sam rešila tada, ne znajući šta me čeka, ja sam rešila da idem do kraja. Ja sam došla na godišnji odmor ovde, prošlog leta. Uzela sam stari i novi godišnji odmor, trajao je 2 meseca i ništa nisam uradila za to vreme. E sad da kažem, da krenem unazad malo. Dok sam bila još u Srbiji, ja sam slala jako puno CV-a. Nije tih 300 što si ti rekla, tada se još nešto nismo ni znale. Možda je bila nešto više od 100. I od tih stotinak dobila sam jedan poziv na razgovor. To je bio grupni intervju. I to u roku od 3 dana. I bilo je karti za avion, ja nisam bila spremna. Ne znam da li sam tada pogrešila ili ne. U razgovoru sa mojim prijateljem on je rekao da možda oni nisu dovoljno obraćali pažnju da ja imam non-EU pasoš, nego su tako sve gurnuli u grupu. Malo je riskantno da sad tako dolazim. Ja sam ih pitala da li mogu da uradim intervju preko Skype-a. Nisu mi dozvolili. Ja sam onda pitala, mogu barem neki drugi termin, ovo mi je suviše blizu, više mi nisu ni odgovorili. I ja tako negde uvek prvu priliku propustim da to malo sazri u meni iz nekog straha, strah je neka blokada koja postoji u svima nama, rešila da idem dalje. Dalje nije bilo, nisu mi odgovarali na mailove i došlo je to neko proleće leto kada smo mi odlučili da ja dođem ovde i da pokušam ovde na licu mesta. Mi smo imali viziju da ću ja obići sve firme koje se bave ovim poslom što sam želela, sve ustanove, sve bolnice, sve domove zdravlja, da ću svuda ostaviti svoje CV-e, da ću tražiti lični kontakt, nešto švedskog sam znala i sada, da će to biti neka polazna stanica gde će oni mene da vide, da izgledam ok, da imam radno iskustvo, da želim da radim. I tako sam došla zbog toga. Ja sam bukvalno išla od vrata do vrata, napravila plan, sva mesta u okolini, ovo jedno malo mesto, sva mesta u okolini, ja sam dobila kola od prijatelja da se služim, telefon, ostavila sam podatke, sve. Mogu reći, bukvalno sam svaku firmu obišla, sad ne znam tačno koliko ih je bilo, možda 30-ak. Možda 90% njih su želeli da me prime. Ostali su samo rekli, naš oglas je otvoren, obratite se na komunu ili Arbetsformendlingen i tako to, što sam ja već slala u velikom broju. Sve do onog momenta dok me ne pitaju, možeš sutra da počneš da radiš? Ja kažem, ne, ja imam non-EU pasoš. E tu je sve padalo u vodu, ali bukvalno sve, naprosto niko nije hteo. Ja sam čak i pokušala da slažem, rekla sam možda bi me čekali 2-3 meseca, međutim, oni nisu želeli ni 2-3 meseca, a mogu da kažem čak i skoro svi da uopšte ne znaju šta da rade sa non-EU. Oni vide u nama samo jedan problem, zato što ne znaju i čak kad im kažem to 2-3 meseca, njima je to puno, jer oni imaju EU pas gde god se okrenu, njima treba radnik sutra. Ali sutra. I svako me pita, možeš sutra da počneš i onda tu nastaju naši problemi. Malo sam se razočarala u sve to. Zaista sam mislila da će neki kontakt lični uroditi plodom, ali nije. I nisam odustala jer je došao moment da li da se vratim sada na posao jer mi je prošao godišnji odmor ili da uzmem neplaćeno i da ostanem ovde i pokušam još nešto. A to nešto nisam ni sama znala šta je. I ja sam rešila da ostavim, da uzmem neplaćeno po bilo koju cenu, jer ako se vratim u Srbiju, mislim da ništa ne bi uradila. Da sam tu, da ostane, meni prijatelj je omogućio da mogu da ostanem, da pokušam na neke druge načine. I tako sam uradila, javila sam se tamo, omogućili su mi neplaćeno, ja sam ovde ostala i posle 10 dana sam ja već našla posao. To je tako ispalo, ali ok je ispalo.
A dobila sam ga tako što smo počela sam da kružim po gradu, čujem neko priča srpski, ja priđem, kažem, ej, ćao, dakle si tamo vamo. I ovaj moj prijatelj je počeo da obaveštava svoje neke tu prijatelje koji su uglavnom, da kažem, Mađari, nisu nešto, uglavnom su svi sa evo pasošem, ali je priča neka postojala. Ja sam se obraćala, javljala, pričala, tu sam nešto svoje izvukla, što nemam u sebi, da sam komunikativna, ali mi rešila sam da sad ili nikad da dam sve od sebe i da nemam šta da izgubim. Oni mene razumeju, vrlo su srdačni, hoće i tako je ispalo. Od prijatelja prijateljica, radi u jednoj firmi, može da pita, pitala je, ta mi se žena javila, doduše uspostavilo se, ja nisam znala da je ona žena iz Bosne, izbegla davnih dana, ali smo mi sve vreme pričali, komunicirali na švedskom, ja ne znajući. I ona je, mene, kasnije sam saznala da je ona rešila da više nikad ne zaposli nekog sa naših područja, zato što je toliko puta to učinila, da toliko puta su je ljudi naši prevarili, da je ona rešila da to više ne radi. I ona je mene lepo uputila na oglas koji je bio otvoren i rekla, pošalji oglas, javi se tamo, ja opet ajde koji svaki put, ajde još jedan oglas. Ja sam se javila i dobila poziv na intervju. I tako sam otišla tamo, znači bez ičega, čak šta više, ona je već u startu rešila da me stavi u grupu kao i svi ostali. Znači, ona je bila na godišnjem odmoru, ta vlasnica je bila, znači prijateljica i tako, bila na godišnjem, uputila me na oglas. U oglasu je bila zadužena žena Šveđanka koja radi intervju, pozvala me za neki dan, ja sam otišla tamo i ona je bila oduševljena sa mnom. Ja sam se kao uvek, kao spremim se, samopouzdanje na visokom nivou, a u meni kuva sve živo, znači temperatura i ostalo. Ali nekako sam odala joj, što kaže, sigurnost u sve to. Ona se isto lepo pripremila, sve što je želela da zna o meni, ona je pitala. Ja sam se snašla. I ona je ta bila koja je insistirala do kraja da mene oni zaposle. Eto, ja sam je prosto ubedila da ja to želim, hoću. Zaista me onako pitala, eto to ono što sam tebi rekla, zašto baš Švedska, jednostavno mi se sviđa, volim to, volim tu prirodu, oni to vole da čuju. Oni prosto vole svoju zemlju i vole i kada neki stranac dođe da to sve i poštuju. Ja volim sistem da je uređen, ja volim da poštujem pravila, prosto sam takva, a živjeli u Srbiji nije baš tako, ali ovde volim da neko drugi na kraju radi neke stvari umjesto mene, a to je država. Upravo to. Kako sam te slušala, opet sam došla do nekoliko ključnih stvari na koje bih se vratila. Prvo je bila ta otvorenost tvoja, da čak i kad nisi spremna i ono što istinski nisi, ti dala si više od sebe da bi pokazala te neke svoje kvalitete koje se cene. I ljudi misle, čak i ja kada pričam u svojim videima i tako dalje, da je meni isto lako bilo, na primjer, početi raditi u švedskoj školi bez ikakvog iskustva u životu. Nije bilo, ja sam se ovako tresla, ali taj potez da se usudiš uprkos strahu, vjerujem da nas u životu uvek dovede do nagrada koje zaslužujemo, kao neki vid, znači sve to što sada radimo kasnije će biti nagrađeno na ovaj ili onaj način. I zaista verujem u to, ne samo što se sad ove priče švedske tiče, nego generalno u životu, da nema šanse da ti ulažeš u sebe, da radiš dobro, da pratiš neki ispravan put, a da se to negde ne nagradi. Yes. I fascinantno mi je bilo u tvojim porukama kada smo već počeli da komuniciramo i kada si se razočarala na prethodnoj potencijalnoj prilici, da ti ipak nisu zaposlili kada su saznali da si non-EU, ti si onako besno, ali odlučno napisala ja ću izroditi taj person numer, ja ću dobiti taj posao, ono, ne znala se ja kako se zovem. I ja sam, veruj mi, da sam tog momenta znala, za ovu ženu nema granice, bukvalno. I Švedska također voli i poštuje ljude
koji se konstantno edukuju, koji rade na sebi, koji ulažu u svoju glavu. I to je to što ja kažem, tu ste se ti i Švedska našle na toj istoj nekoj talasnoj dužini. I to je to. I ovoj državi i trebaju takvi ljudi koji su prvo svjesni svojih vrijednosti i šta mogu da daju ovoj zemlji, zato što nismo mi tu došli samo da uzmemo. Mi smo došli i da damo ovoj zemlji. Zato što svima nama, uticaj svih nas, ova zemlja funkcioniše ovoliko dobro. Tako da je jako bitno da osvijestimo šta je to što mi ovoj zemlji i dajemo, a ne nužno koliko mi kruna uzimamo mesečno. Tako da, sa te strane, prosto uopšte me ne čudi što je neko sa tvojim vrijednostima, sa tvojim mindsetom uspeo. I također stojim iza toga da ljudi slični tebi, ambiciozni, koji znaju tačno šta žele, koji dovoljno pokušavaju da će uspeti, pa imali ono pet no ne u pasuš. Yes. To smo zaboravili da kažem, upravo to si me podsjetila. Znači ja sam imala zakazan intervju to letos kad sam došla, bukvalno s aerodroma sam išla na intervju i žena me naravno primila i zvala me da potpišem ugovor. Ja sam potpisala ugovor, bila sam zadovoljna, bila je onako solidna plata na taj, kako znam, team unstelling, znači privremeni rad u toku leta. I da bi kao posle dva dana trebala da me stavi u šemu rada i ja sam sve vreme čekala i obraćala sam i kaći i ona meni samo se obratila i rekla: žao mi je, ali meni su javili iz centrale da mi tebe ne možemo da stavimo u sistem zato što nemam pešu numer, zato što imam... oni u stvari su onda su me poslali u migracijono, pa sam ja išla u migracijono, pa su me poslali u skate, ja sam tu dobila onda informacije da... oni su mislili u stvari da ja treba da tražim za mene dozvolu, pa kad sredim sve to, onda će oni mene primiti na posao. E, nije bilo tako, znači morali su oni i ona je meni javila da oni to ne žele da rade za mene, ne žele da me čekaju, ne mogu da mi daju posao za stalno. A evo ja sam došla znači u ponedeljak s radnom dozvolom, na kraju su oni sve to aplicirali, čekala sam je 5 mjeseci i 10 dana i po dolasku utorak sam išla da potpišem ugovor, ne znajući šta me čeka, pitanje je bilo samo dozvole koju sam dobila. Žena, eto, koja me prvi put vidi, znači mi se sve ovo vreme nismo vidjeli, intervju je određivala Šveđanka koja radi taj posao, na kraju me ta vlasnica pozvala i rekla od prvog momenta: ja ću tebi ipak dati ugovor za stalno, eto, rizikovat ću, a ti ne znam šta ćeš posle. I onda se ja baš sam u čudu, mislim, ko kome ovde treba na kraju, oni meni u stvari trebaju, jer ja sam ta koja ne smijem da ih njih napustim 2 godine. Znaju oni to, ali oni ne znaju kakav sam ja radnik. Tako da je rešila da me zadrži verovatno na taj način, procenila ili je ta neka preporuka bila. Generalno Šveđani vole preporuku, svi oni vole, oni radnike gube zato što je ovde mogućnost zapošljavanja velika i oni se menjaju. Evo sad je bila juče častila žena koja je svega radila 4 mjeseca u firmi. Ide u grad koji je 30 km daleko, a ja putujem 50. Znači nema veze, ona se seli, ona hoće tamo da promeni život i naša novi posao i od. Tako da njima radnici odlaze. Velika su mogućnost rada, ali šta da radimo, što kaže, mi nismo u toj mogućnosti, tako da bit će to dobro. Ali isto tako i uče to samopouzdanje, znači moja stepenica, kako sam krenula prvi radni dan spram onih koji su krenuli nekada, je na daleko višem nivou zato što sam ja došla gotovo spremna za sve to, sa znanjem nekog jezika da skoro razumem sve što me pitaju, kažem sve što mislim da odgovorim. Zaista sam se onako i sama iznenadila u svemu tome. A to sam i očekivala, znači neka početak bude tako, sve ostalo može da bude samo bolje. Znaš kako, ljudi misle da mi treba da potcenimo sebe u početku zato što ne znamo jezik. Ili da. Zato što nam je sistem potpuno nov. A zaboravljamo da imamo kvalitete koje gradimo dugi niz godina u svom životu. I, na primjer, evo, suđujem se javno da kažem da su naše škole na Balkanu mnogo jače od švedskih. Da, poređenje radi,
Da, vidim ovde kako deca šta rade. Da. Poređenja radi, ono što dete kome sam razredna sada radi u osmom razredu iz matematike, mi smo to u trećem osnovne radili. Znači, ne samo to, ne pričam samo o stepenu napredovanja, nego mi prosto na Balkanu smo zbog ekonomske situacije, ratova i gomile gluposti koje smo preživeli, prosto naš mozak funkcioniše po principu snađi se. A to Šveđani uglavnom nema. Uglavnom. Znači njima kojima je ceo život sve bilo dato na gotovo, nemaju taj deo mozga razrađen u smislu ako se nešto nepredviđeno desi, kako da reagujem. E, i onda mi tu možemo da uskočimo i da delujemo i zato insistiram svima da to unesu u svoj personalni drev, zato što je to nešto što se ovde jako ceni. Da. Tako da... Samo bih spomenula, pošto smo više puta spomenule te prepreke za none u ljude, ako neko prosto ne zna zbog čega je none u ljudima teško da se zaposle u Švedskoj, nekih 3-4 najjača razloga su ti da uglavnom poslodavcima treba radnik odmah, pošto se radnici jako brzo menjaju, znači prosto čim neko nađe bolje radno mesto odlazi i tom poslodavcu treba radnik sutra. A on, iako bi tebi prihvatio sa none u pasošem, to je jedan proces koji traje od nekoliko meseci do čak nekoliko godina, dok ti se ta radna dozvola odobri i čak i ako prođe ti godinu dana, na primjer, migracijeno jednostavno možda kaže ne, mi njega ne želimo zato što nije deficitarno. I ti si izgubio 2 godine, na primjer, i poslodavac. Druga stvar je ta da za dosta zanimanja poslodavci kada zaposle ljude koji su već na birovu dobijaju novčane beneficije od same države. Znači zašto bi oni zaposlili nekog sa strane ako mogu da profitiraju da imaju win-win poziciju sa državom. Također, ta izvini, sama je... Da poslira... Izvini samo, kad si rekla sa toliko migracijom, prvi put se desilo ove godine, znači oni su već zapošljavali non-EU nekoliko puta, naše ljude pomagali. Sad me zvala ta moja vlasnica, to što je privatna firma u pitanju, da mi kaže da su je zvali iz migracionog i ona je bila u šoku. Kaže, ja sam toliko puta to radila, evo sad prvi put me zovu za tebe. Oni su nju pitali, sreća žena je znala sve o meni i sve je bilo okej, okay, samo mi je rekla, ako te slučajno budu zvali, da znaš šta sam ja rekla. Meni su tražili... Ja kažem, samo nisu broj cipela je pitali, ali bukvalno sve. Kad sam bila ovde, zašto sam bila, kod koga sam bila, kako sam došla do posla, gde sam sada, ko je aplicirao za mene, na kom jeziku pričam, zašto na švedskom, odakle mi švedski broj telefona. Znači ja sam bila u šoku, nisam znala šta je od toga svega pozitivno, šta je negativno. I onda ona rekla, ja stvarno mislim da će ovo biti okej, a zašto su oni to radili, zaista ne znam. Tako da kao... Eto, srećno, vidjet ćemo kakav će ishod biti. Ja sam bila srećna što znam da se tada rešavao slučaj moj, to je bilo oko nekih 5 mjeseci, i da će sigurno u nekom skorijem vremenu oni doneti neku odluku. Tako da na sreću odluka je bila pozitivna, jer nisu imali razloga, ja kažem, da me odbiju, verovatno. Pokušavali su da nađu neki razlog da me odbiju, imala sam utisak, pa ga nisu našli. Jesam stvarno radila kako je trebalo. Naš fizički radnici koji su, hajde da kažem, neka univerzalna grana tih nekih fizičkih poslova, oni često i budu odbivani od migracionog, zato što prosto takvih ljudi je već na birovu zapošljavanja jako mnogo. Znači, ti ljudi se plaćaju državnog budžeta, a kase, da sede tamo na birovu rada, razumeš? I onda je nelogično da jedan poslodavac dovede nekog čak iz treće zemlje kada ima toliko radnika koji čekaju svoju priliku. Ali nešto sam tu htjela baš da kažem zanimljivo. Pa da, to da prosto kada imaš neko deficitarno zanimanje, znači ajmo sad na rješenje, ako si zaista no ne ua želiš Švedsku i Švedska ti je ono primaran cilj, kao što je tebi bilo, znači prvo moraš imati neko zanimanje koje je ovdje izuzetno traženo. Tvoje zanimanje je zaista traženo. Znači sve što ima bilo kakvih dodirnih tačaka sa medicinom je ovdje jako deficitarno. A druga stvar, stvarno moraš imati kao osoba nešto posebno. Da. Znači stvarno da imaš u sebi ono to nešto čime ćeš da šarmiraš poslodavca i sistem i da dokažeš da u moru svih ljudi
baš ti treba da, da dobiješ tu šansu. Oni vole kad im se podilazi, stekla sam utisak, kada svaki put kada ja kažem, kada oni mene pitaju, mislim ovdje pitaju takve stvari, za nas je to malo čudno, kada ti odgovara da radiš? Mislim, na pitanje koje ja ni ne znam da li ću da radim kod njih, oni mene pitaju, kada bi ti da radiš, pre podne ili posle podne? Kao, znaš da mi ovdje radimo i vikendom? Ja kažem, znam. I onda ja tu krenem, pa ja sama živim ovdje, ne planiram da dovedem porodicu. Vi možete da računate na mene kad god. I svaki put je bilo kao, stvarno. Ja kažem, da, i vikendom, i praznicima, i posle podne. Čak što više, meni posle podne više odgovara. I onda oni to odmah zapisuju kao, jao, super. Sad, mislim, ja ću sigurno opravdati to poverenje da oni zaista mogu da računaju na to, jer ja to želim tako. Upravo je to bitno da sve ono što si obećala na intervju posla i u praksi pokažeš, kao i to da ako si rekla da zaista nećeš, da ne voliš ta bolovanja da koristiš, da nećeš izostajati sa posla, kao i to da si tu u nekim situacijama kada dođe do nepredviđenih okolnosti, kada se nešto desi pa ono pet osoblja fali, da si ti tu da pomogneš. Mislim, yes. Pričamo o svemu tome kroz sva videa, bukvalno kako dobiti priliku, ali za vas, Anone, je to još bitnije, da imaš još jači argument zašto baš ti. Mi nismo u prilici da puno biramo i zato ja kažem treba koristiti svaku priliku i opravdati to ako se želi nešto. Zaista, evo sad čujem priče i već juče sam imala našu opet jednu koja mi je pomogla, eto kako su se oni potrudili, imam znači 3 dana su mi kao sa mentorom. Iako sam dobila potpisan ugovor 1. marta, ja sam 3 dana, nije neka obuka, nego prosto upoznavanje sa poslom. I dodelili su mi odmah neku našu, koja je tamo već 8 godina i priča srpski. Mada je ona rekla kao ta naša šefica, šta god, ali morate da pričate na švedskom. Da, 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 pričat ćemo na švedskom. Samo da ona meni lepo objasni to do detalja, a posle ćemo mi da pričamo na švedskom. Tako da su sve to potrudili da se ja makar osjećam taj prvi dan koji je stresan onako malo lakše, ne malo, mnogo mi je lakše bilo. E sad je već, što kaže, drugo nešto. Ali Šveđani su, ona isto tako priča, oni biraju šta će da rade, biraju kod koga, mogu da kažu neću. A mi u šoku, mislim, mi to, naš mentalitet tako da to i u našoj zemlji ne radimo. A gde ovde kada zavisimo od toga da sutra migracija može mi kaže čao, doviđenja, znači posle 2 godine negativan odgovor ponovo i to. Tako da mi puno mnogo više moramo da se trudimo nego oni jer smo i takvi, a i želimo da ostanemo. Upravo to, ali zaista verujem da se sa druge strane i to ceni, to kada znaš da izraziš sebe i svoj stav, šta je to što ti zaista želiš, da to i tekako ima uticaja na firmu, uprkos tome da ne možeš puno da biraš mogućnosti. Da poslodavci vole da vide kada neko stoji iza svojih odluka, kada je neko prosto je ono sam sa sobom ok u tome šta želi, a gde su njegove granice i preko čega neće da pređe. Yes. Šta je neka tvoja... Hajde da kažem zaključna poruka za ljude koji sada ovo gledaju iz Srbije, Bosne, Makedonije, koji žele istinski da se presele, koji su doneli tu odluku, a ne znaju dakle da krenu. I šta bi im poručila i prosto dok ne napraviš svoj kurs za none u ljude, šta je to što želiš da im ostaviš kao krajnju poruku kako bi im pomogla u... Pa, kada odluče, ako odluče, da rade na tome korak po korak, da veruju u to, ja sam neko ko veruje u čuda, čuda su moguća, nekad je lakše, nekad teže, da se naprosto ne odustaje. Čovjeka da odustane više nema priliku. Sve dok verujemo u to, postoji šansa da se bilo šta uradi. Ja sam istraživala, znači sve ove godine sam tragala za neku pomoć, negde olakšicu, kako, bukvalno do detalja, od prevoza, kako ću sutra kuće da preselim, do nameštaja, do bicikla. Ja sam to sve imala spremno. Puno mi je pomogao internet i Samantha, eto sve informacije, da kažem, najveći izvor informacije je bio direktno od Samante i kasnije u samoj komunikaciji. Tako da
čoveka da nešto želi, svu energiju kada usmerite ka nekom cilju, vi drugo ništa ne razmišljate. Taj cilj prosto počinje da se otvara, kažem, kao pupoljak kada počne da se otvara. To se sve sile usmere ka tom cilju i prosto se čuda dešavaju. Na ovaj ili na onaj način, moj put je bio ovakav, od prijatelja prijatelj, pa tako, možda će neko imati neki drugi, možda će neko izabrati neki drugi put koji će biti njemu lakši, ovaj je bio moj. Tako da, znači, treba se usmjeriti svu energiju i raditi na tome korak po korak. Kako si ovo izgovarala, tako mi je prošlo kroz glavu ovaj omiljeni citat od Koelja. Upravo taj, kada nešto silno želiš, čitava vaseljena se zavari da ti tu želju ostvari. To je nešto u što ja verujem i što živim, tako da nije uopšte slučajno što smo se srele na ovom putu. Pa ja tu energiju prepoznajem, znači naprosto ja sam i ljude eliminisala iz svog života koji samo pomisao, odnosno i sama ta svest i misao oko toga me degradira, ja to više ne želim u svom okruženju i tako sam, zato sam i došla ovdje na kraju da promenim i u nešto novo uradim sa svojim životom, tako da je tvoja energija nešto što privlači svakako. Da, i upravo Švedska smatram da je država koja još više pomaže samim sistemom i uređenošću da osoba još više na neki način ima mogućnosti da radi na sebi, da zavoli sebe i da stupi u neki kontakt sa sobom. Samim tim što smo ovdje više usmereni na sebe same nego toliko na društvo. Tako da verujem da zaista će ti Švedska još u budućnosti još više pomoći da još lakše dođeš do svega što želiš da ostvariš i da bukvalno uživaš na tom putu što je negde i... Ja se nadam, hvala ti puno na tome. Da, hvala ti puno na ovom, ajde da kažem, gostovanju. I ostavit ću otvoreno za komentare ispod ovog videa da ljudi, ukoliko imaju nekih pitanja, mogu da te kontaktiraju. Nadam se da ti je to okej. Okay. Yes, sve okej. Okay. Ja bih zaista želao... I... Kao što si ti meni pomogla, da nadam se da će i ovo nekome drugome doneti, ako ništa, da donese odluku pravo. Upravo to. I želim da ti čestitam. Evo, za ljude koji ne znaju, da kažemo da je Staša upravo za svoj 50. rođendan dobila poklon preseljenje u svoju državu i snova. Tako da, baš mi je sve to bilo onako simbolično i lijepo. To zamišljala, znaš, i ono kao, pazi šta misliš, možda ti se i ostvari, znaš, za tu priču. Ja sam to i zamišljala. 2. septembra sam podnela u migraciono zahtev i računala sam, pa rekli su mi 7-9 mjeseci, to je bio očajan, znači, termin. Rekli su, ja nisam to verovala, negde oko 6, taman oko rođendana, pa ako bude pred rođendan, onda će to biti zaista neko slavlje. Tako da, eto, to što sam poželjela, to mi je i došlo. Bukvalno pred rođendan sam dobila pozitivan odgovor i proslavila i rođendan i dozvolu, a sledeće je pešun umer, rekla sam da ću ga roditi, tako da bliži se taj dugo očekivani... Pešun umer, da. Da, obzirom da si dobila ugovor za stalno, zaista verujem da će to da se desi kroz nekoliko nedelja do mjesec i po dana, tako da to kada dobiješ, onda si ono, bukvalno, se kaže, na konju, zato što tek će to biti nešto što će ti otvoriti sva vrata i tek ćeš onda moći da uživaš istinski u svim beneficijama koje ova divna zemlja nudi. Yes. Vidjet ću, saznaću pa javiti. Da. Hvala ti najlepše što si odvojila svoje vrijeme i zaista verujem da ćeš nekom svojim primjerom pokazati šta je sve moguće i da ćemo dobiti poruke minimum 10 ljudi tokom ove godine koji su uspjeli zahvaljujući upravo tebi da ostvare svoj cilj. Hvala ti. Biću na raspolaganju. Ćao.